Dobar dan gradonačelniče i dobar dan svim našim gledalcima. I evo na samom početku da vam se zahvalim. Ovo je prvi put da vi gostujete na portalu Loznica Info, jedan novi specifičan rad medija i naravno da vam dugujemo zahvalnosti i da ste vi prva adresa u gradu na koju bi se mi obratili i koja nam je, evo da kažem, u tom smislu ukazala i čast i poverenje što ste odvojili vremena za nas. Naravno da je na samom početku aktuelna tema ukidanja vanrednog stanja, zabrane kretanja i kako ste vi uopšte zadovoljni funkcionisanjem gradskog štaba za vanredne situacije u ovim uslovima, naravno i svim pratećim nadležnim službama koje su vam pomagale. Pa pre svega, dobar dan i vama, dobar dan gledalcima portala Loznica Info. Drago mi je da sam u prilici da mogu da, evo, i sa vama razgovaram na ovu temu. Mislim da je to apsolutno nešto što je najaktuelnije. Dakle, na svu sreću, vanredno stanje ostaje iza nas. Jedno izuzetno teško vreme, vreme koje nas je na neki način sve, rekao bih, iznenadilo, ne samo u Loznici ili Srbiji, nego i planetarno, i vreme koje je zahtevalo da se u što kraćem roku najbolje organizujemo i da prosto svako radi svoj posao. Tako da želim da kažem da je Gradski štab za ove situacije zaista se dobro organizovao i blagovremeno organizovao. Ja moram da pohvalim ne samo Gradski štab, moram pre svega da pohvalim sve one sa kojima smo zajedno radili svih ovih dana i nedelja iza nas. Dakle, to su pre svega zdravstveni radnici, to su radnici policije, to su radnici gradske uprave, preduzeća, naših javnih preduzeća. Naravno, moram da se zahvalim i predstavnicima medija koji su zaista dali jedan svoj izuzetan doprinos u ovim danima i, rekao bih, zajedno sa svima nama podneli dosta tih teškoća. Moram da se zahvalim i našim volonterima koji su stvarno pokazali jedno prostrano srce, jednu veliku plemenitost i humanost na delu. No, ne slučajno, kaže, najbolje se ostavlja za kraj. Mi smo tek na početku razgovora, ali na kraju ovog, da kažem, mog malog sagledavanja svih činilaca sa kojima smo radili, ja moram da kažem da naši građani, građani Loznice, zaista zaslužuju sve pohvale, jer su u ovim teškim danima pokazali visok nivo, visok stepen i lične i društvene odgovornosti. I to je nešto što mora da se zna. Mislim da smo posle ovog vremena suočeni sa ovom pošasti zvana koronavirus ili COVID-19, zaista napravili jedan obrazac ponašanja ne samo u teškim vremenima, nego bi bilo dobro da ga negujemo i u sada vremenima koja su pred nama, kada se život polako, ali sigurno normalizuje. Naravno, imali smo odličnu saradnju sa susednim opštinama, imali smo odličnu saradnju sa načelnikom okruga i okružnim štabom i Zavodom za javno zdravlje. Jednu izuzetno veliku pomoć i podršku naše države preko vlade, resornih ministarstava. Dakle, znate kako, mnogo je važno ne samo da se dobro organizujemo, da svako radi svoj posao. Važno je da niste sami. Dakle, mi kao lokalna samouprava nismo bili sami. Imali smo sve imali smo sve naše građane zajedno sa nama. Imali smo pomoć svoje države, imali smo pomoć organa države. Dakle, i u takvoj situaciji se ipak osjećate nešto, da kažem, spokojnije, nešto lakše. Verujem da su sve one mere, sve one aktivnosti, pa i ona pažnja kojom smo išli prema našim građanima, onim koji su najugroženiji u, da kažem, socijalno-materijalnom smislu, oni naši penzioneri sa najmanjim penzijama, da smo im bar malo, pre svega, pokazali jednu pažnju, poštovanje i bar malo pomogli i sa paketima pomoći. Dakle, to je jako važno i ja ću to uvek isticati, jer čini mi se da možda ovo vreme je bilo zgodna prilika da malo resetujemo sebe, restartujemo, da malo razmislimo o sebi, o svojoj porodici, o odnosima u familiji, odnosima u društvu, da prosto
shvatimo eto kako nešto što je nevidljivo može da pokori čitav svet bez jednog opaljenog metka. Govorili ste to i na konferencijama za novinare, niste propuštali to da kažete, dugujete veliku zahvalnost građanima Loznice da su se oni korektno ponašali. Možemo li malo o ciframa? Dakle, u Loznici 37 obolelih, kako ste rekli, 27 već u potpunosti oporavljeno, bez smrtnih slučajeva. Šabac je, da kažemo, imao skoro gotovo duplo više zaraženih, mada vi ne volite poređenja sa gradovima kao što su Valjevo i Šabac. Vi ste prosto izneli činjenice. Dakle, u ovom vremenu imali smo ukupno na području Mačvanskog upravnog okruga 130 zaraženih osoba sa virusom COVID-19. Od toga 72 osobe su bile iz Šapca, pri čemu, nažalost, 3 su imale smrtni ishod. Naš grad je imao 37 pozitivnih na koronavirus, na svu sreću bez umrlih. Dakle, svi su oni u dobrom stanju. Od 37, 27 je već kod svojih kuća u potpunosti oporavljeno, a i ostalih 10 očekujemo da u narednim danima se vrate svojim kućama, svojim porodicama. Kad je u pitanju ostale lokalne samouprave sa teritorije našeg okruga, Vladimirci imaju 9 obolelih, Krupanj ima 5, nažalost od tih 5 su sa smrtnim ishodom. Kod Seljeva ima 4, Mali Zvornik ima 2 i Ljubovija ima 1. Tako da mi smo negde za ovo vreme nešto manje od 700 lica je podvrgnuto testiranju. Tako da, kažem, možemo u potpunosti biti zadovoljni ako krenemo upravo od te činjenice koju ste izneli. Šabac je, nažalost, po broju zaraženih bio 4. grad po broju zaraženih u Srbiji. Valjevo je 11. grad. Imajući u vidu da se Loznica nalazi među tako dva velika grada sa tako, da kažem, velikim brojem zaraženih, da je na samoj granici, da je pogranični grad, onda svakako da svi mi u ovom gradu moramo biti zadovoljni i da smo zaista, da kažem, u sve mere koje smo preduzimali, ne štedeći ni materijalne ni ljudske resurse, uz jedan predivan odnos naših sugrađana i to sve i zaista prošli najbezbolnije, rekao bih, što je moguće. Ali uvek želim da istaknem i još jednu činjenicu i molbu i apel. Ovo ne bi smelo niti ukidanje vanrednog stanja, niti ova činjenica koju sam sada izneo, ne bi trebalo da naše ljude, da kažem, oslobodi odgovornosti, da i u narednom periodu itekako je važno da se pridržavaju svih onih mera kao i do sada, od mera socijalnog distanciranja do primjene, dakle, zaštitne opreme, zaštitnih sredstava, i maske, i rukavica, dezinfekcije prostora i posebno svi poslodavci, ali i zaposleni. Dakle, moramo primjenjati te mere i u kući, i na poslu, i u društvu, i na ulici, i svugde. I to je mnogo važno, jer vidite da čovečanstvo nema odgovor na ovo stanje. Dakle, ovo je bio odgovor, ali odgovor koji ne može da omogući 100% zaštitu. Dakle, još uvek taj rizik, ta bojazan da će se možda kroz mutaciju ovog virusa u nekom drugom obliku sa nekim novim simptomima pojaviti i tekako ugroziti živote ili zdravlje ljudi. Ono što je zanimalo građane, pošto smo i u svakodnevnom kontaktu i s njima, dakle, rekli ste i vi sami, podelili ste skoro 13.000 paketa, da je njihova vrednost negde oko 18,5 miliona dinara. Možda da kažete kakva je bila proporcija što se tiče finansiranja kompletnih tih paketa i kako ste sigurni da su paketi baš stigli na prave adrese? Pa evo ovako, mi smo iz budžeta grada izdvojili 11 miliona dinara, dok smo kroz donacije od naših privrednika, ali i od fizičkih lica, obezbedili još 7,5 miliona. Od tih 7,5 miliona, nešto manje od 4 miliona je uplaćeno na račun koji je namenski otvoren, a ostalo je bilo u namirnicama. Dakle, kumulativno sve to je 18,5 miliona, od čega 11 miliona iz budžeta, 7,5 miliona su donacije. I ja sam izuzetno zahvalan našim privrednicima, ima i fizičkih lica,
nastojaću da u narednim danima, u narednom vremenu, u prigodnim prilikama na pravi način se zahvalim svima koji su imali osjećaj u jednom teškom vremenu da treba se solidarisati, da treba pomoći onima kojima je ta pomoć najpotrebnija. Apsolutno sam siguran da su paketi pomoći stigli tamo gde su najpotrebniji, jer smo spisak formirali tako što smo zamolili predstavnike Crvenog krsta Loznica, predstavnike Centra za socijalni rad Loznica i predstavnike Saveta mesnih zajednica da nam sve to dostave i tu smo došli do negde preko 1700 lica kojima je potrebna pomoć, koji su u, da kažem, socijalno-materijalnom položaju najugroženiji. Sa druge strane smo od penzionog fonda Republike Srbije dobili spisak svih naših penzionera čija je penzija ispod 25.000. I to po tim spiskovima na adresama koje smo imali je svima dostavljeno i tu su jedan lavovski posao odradili naši volonteri oko podele tih paketa. I to je jedna pre svega pažnja, to su vrlo vredni paketi, ono što je bilo najpotrebnije u takvom jednom vremenu. Ali to je jedna ljudska pažnja. Ogromna hvala svima koji su mi se obratili, koji su se zahvalili. Zahvalnost pripada svima, ne samo meni, nego svima i ovim donatorima i svim građanima koji su uzeli učešće u svemu tome. I mislim da je to nešto najmanje što mi možemo da uradimo. Mi smo čak u pakete pomoći stavljali svim penzionerima i masku, zaštitnu masku, zaštitne rukavice. Dakle, podeljen jedan ogroman broj i veoma sam srećan zbog toga. Kažem, volonteri su ne samo delili, nego volonteri su dnevno, 24 časa bukvalno preko call centra bili na raspolaganju da pomognu najstarijim sugrađanima oko nabavke lekova, oko nabavke nekih namirnica za njihove lične potrebe i za kuću, pa sve do ovih naših pedagoga i psihologa, a 23 mlada pedagoga i psihologa smo angažovali sa kojima su naši građani u toku ovog jednog izuzetno teškog vremena mogli da porazgovaraju. Mogli su da razmiju neka iskustva, da razmiju neke stavove, pa i da se posavetuju. Dakle, da ima jednu komunikaciju i svima sam im izuzetno zahvalan. Evo, kad smo još u ovoj temi, da kažemo, izašli smo iz vanrednog stanja, nema više zabrane kretanja, koliko je Loznica spremna da nastavi tamo gde je stala i da li je uopšte stala kada je uvedeno vanredno stanje? Loznica apsolutno nije stajala sve ovo vreme. Dakle, mi smo u ogromnoj meri, da ne kažem 90%, ali sigurno 80% nastavili sve one aktivnosti koje smo započeli pre uvođenja vanrednog stanja i pre pojave i proglašavanja ove pandemije. Znači, sve vreme u ovom gradu se radilo, mi smo samo se dodatno organizovali, dodatno se angažovali preko gradskog štaba za vanredne situacije da u okviru naloženih mera naše vlade, predsjednika države i mera koje je donosio sam gradski štab za vanredne situacije, da obezbedimo što je moguće bolju snabdevenost u ovom gradu, da kroz prevenciju, preventivne mere, kroz dezinfekciju otvorenih prostora, površina, zatvorenih, kroz podelu zaštitne opreme, kroz podelu dezinfekcijnih sredstava, dakle, da smanjimo rizik od prenošenja ovog virusa i mislim da smo, kažem, svi zajedno u dobroj meri u tome uspeli. Dakle, ovde se nije prekidala, mi sada samo dodajemo gas. Vraćamo se normalnom toku života i dodajemo gas, znači pojačamo tempo uz jedan oprez i imamo u vidu da će svakako ovaj period ostaviti ožiljke na ekonomiju ne samo naše zemlje, nego čitavog sveta. U tom smislu moramo da budemo jako oprezni kad je u pitanju planiranje i trošenje sredstava. Ali za sada apsolutno nema nikakvog mesta za neku uzbunu ili paniku. Mi smo u potpunosti solventni, imamo likvidnost, mi sve svoje obaveze poštujemo i
kažem, tu neće biti problema, s tim što smo već uveliko u radu, u poslu, mislim na tim koji sam formirao, tim za ekonomska pitanja, da vidimo, da donesemo jedan set mera kojima bismo mogli da pomognemo i ublažimo onim privrednicima, odnosno preduzetnicima i privrednicima koji su bili najugroženiji ili najviše pogođeni ovim merama. U domenu mogućnosti našeg budžeta i u okviru naše nadležnosti i zakonskog osnova. Upravo to je bilo možda negdje sljedeće pitanje kada ste spomenuli budžet. Dakle, kao što ste i rekli, sigurno je bilo udaraca na privredu i na preduzetnike koji nisu mogli da rade i koji imaju smanjene prihode. Samim tim je ugrožena i njihova solventnost, kako će plaćati. U stvari, oni su jedan od osnovnih izvora prihoda kada je u pitanju budžet. Dakle, ako im pomažete, da li imate projekciju, da li ste već, pretpostavljam, pričali o tome kakvo će stanje budžeta biti u decembru? Svakako da je realno da dođe do smanjenja prihoda u budžetu. Međutim, za sada, na osnovu analiza koje su radili predstavnici ekonomskog tima koje je na nivou države i Ministarstva finansija i nešto što je nama koristilo, mislim da to smanjenje ne bi trebalo da pređe više od 20%. Od 20%, dakle, otprilike kolokvijalno se krećemo oko toga. Ali što želim da kažem, jako je važno da u ovom gradu sve vreme dok je bilo vanredno stanje, mi smo imali privredu koja radi. Dakle, Adient sa 800 radnika je radio. Govorimo o velikim sistemima, a i malim. Golden Lady takođe, Rio Tinto, Mint, EP Belt, Nelly, dakle i ove domaća preduzeća. Da li ste imali, izvinjavam se sad što vas prekidam, da li ste imali informaciju da li je bilo otpuštanja ljudi? Da li su ljudi otpuštani? Zadnja informacija koju smo pribavili od nadležnih organa je govorila da nismo do pre nekih 10-12 dana ni jedan slučaj otpuštanja radnika. Dakle, bilo je nekih kolektivnih odbora, bilo je nekih kolektivnih pauza i tako dalje, delimično i to, ali do pre nekih 12 dana čekamo da dobijemo najnoviji podatak, nismo imali, dakle, pre svega iz evidencije službe za zapošljavanje, nismo imali ni jedan slučaj, što opet govori da su i poslodavci i privrednici u dobroj meri imali sluha, dakle, i za same zaposlene. Sada, dakle, ponovo je bitno da radimo zajedno. Ponovo je, što ja ne sumnjam, važno je da poslodavci, dakle, privrednici, naprave svoje programe koji će biti kompatibilni sa merama koje preduzima vlada i koje je već promovisala, a naravno naše učešće u tim njihovim troškovima poslovanja je jako malo. Tako je zakonodavac definisao, lokalnih samouprava. Dakle, to su jako mala zahvatanja, a i mi ćemo i u okviru tih malih zahvatanja pokušati da maksimalno izađemo, dakle, u susret. Tako da ja očekujem da se to ponovo vrati. Međutim, tu je jako važno kako će se ponašati ekonomije i u okruženju naše zemlje i, da kažem, u Evropi i u svetu. Zašto? Pa recimo, Adient radi određene komponente ili neke proizvode za Renault, čije sedište u Španiji. Ili neke druge firme. Dakle, bitno je da li i u kojoj meri će sada se oporavljati ekonomija i koliko će biti pogođena ovim stanjem. Ali dajte da ostavimo to nekom vremenu koje je pred nama. Bitno je da smo blagovremeno prepoznali potrebu da napravimo analizu i na temelju te analize da izađemo sa predlogom mera. Ja ću već sljedeće nedelje to i izaći sa predlogom mera kad je u pitanju grad Loznica prema našim lokalnim privrednicima. Pretpostavljam da ste u kontaktu i s Vladom Republike Srbije vrlo često. Ono što također zanima građane Loznice, pre ovog vanrednog stanja navedeni su, odnosno najavljeni su neki veliki projekti koji su se ticali upravo građana Loznice i našeg grada. Šta se dešava sa njima? Prvenstveno tu mislim na brzi put, mislim na stadion, početak, odnosno završetak rekonstrukcije bolnice i podsjetite me možda
Možda sam nešto zaboravio. Možemo biti više nego zadovoljni i možemo biti srećni. Nijedan kapitalni projekat koji se finansira sredstvima vlade uz podršku predsjednika države, ali isto tako jedan projekat koji se finansira iz budžeta grada Loznice neće biti zaustavljen. Dakle, kad je u pitanju brza saobraćajnica Loznica-Šabac, ti poslovi se odvijaju, dakle, pre svega kroz izgradnju mosta na Savi, a očekujemo da krajem godine to krene i radovi na ovoj deonici Loznica-Šabac. Kada je u pitanju postrojenje za prečerpanih voda, čija je vrednost negde oko od 17 do 19 miliona evra, zavisno od kapaciteta konzumnog područja koji će biti obuhvaćeno prikupljanjem otpadnih voda. Kada je u pitanju kompletna naša bolnica, tu su radovi uveliko odvijaju, u punom su zamahu. Pitanje je dana kad ćemo svečano i otvoriti novo rehabilitovana 3 objekta, rekonstruisana i interno, i grudno, i neuropsihijatriju. Uveliko se radi na kirurško-ginekološkom bloku na Kotlarnici također. Dakle, privodi se kraj izgradnja velike trafostanice Loznica 2, dakle, na platovu u ulici Marka Radulovića, neposrednoj blizini željezničke pruge. I priprema za veliko obdanište u Lozničkom polju, priprema za gradski stadion. Dakle, svi ti veliki projekti se odvijaju kao da se ništa nije dešavalo i mislim da je to veoma ohrabrujuće za Loznicu. To obezbeđuje jedan snažan kontinuitet ubrzanog ekonomskog razvoja Loznice. Treba pogledati kako danas izgleda naša industrijska zona. To su ogromne hale sa desetinama hiljada kvadratnih metara površine, hale koje će ubrzo početi da primaju nove radnike, mnoge su već i zaposlile nove radnike, kao što je slučaj sa Adjentom, ima 800, projektovan broj je 1500, Mint 1000. Dakle, treba otići negde kad je smena oko 3 sata, kad se menjaju, pogledati ljude, kada je to reka, ljudi koji idu. Dakle, život se na velika vrata vraća u ovaj grad i na nama je samo da na temelju iskustva iz ovog vrlo teškog vremena i na jednom već rekao bih i nije na odmet ponoviti, uspostavljenog obrasca ponašanja koji karakteriše uzajamno uvažavanje, uzajamno razumevanje, visok stepen tolerancije. Vidite, u ovom gradu mi smo to radili tiho, bez pompe, bez buke i da se preduzmu sve preventivne mere kako bi se smanjio rizik da se ljudi zaraze, da dođemo do onih kojima je pomoć najpotrebnija, da budemo im na usluzi, da se iza svega toga građevinska operativa radi, fabrike rade, preduzeća rade. To je obrazac. A suština je da uposlimo jedni druge i da svako radi svoj posao. I onda, verujte, kroz taj rad, mislim da on ne samo što je već dokazano, oplemenjuje ljude, da im stvara jednu ekonomsku sigurnost, da im daje predvidivost u sopstvenom životu, u sopstvenom biznisu, da im daje veće mogućnosti, podiže kvalitet života i tako dalje, podiže prag očekivanja. Dakle, sve je to nešto što je, mislim, i ja ću nastojati da taj obrazac zaista pokušamo da ga u što je moguće većoj meri koristimo. I naravno, uvek je moj apel i svim drugima, da kažem, činiocima u ovom gradu, da li oni dolaze iz redova nekih građanskih opcija, da li dolaze nekih političkih partija i tako dalje. Ljudi, jedan je život, a Cvijić je to lepo definisao i valja ga pametno utrošiti. Ajmo da o nama ne govorimo mi, neka govore naša dela šta smo uradili, a u osnovi je, i to je često isticao počevši patrijarh Pavle, jedna poruka: budimo ljudi. Mislim da smo u ovim vremenima pokazali da možemo da budemo ljudi. I to je za mene jedno veliko ohrabrenje, to je za mene jedan snažan podstrek da zajedno sa svojim timom i sa svima, vrata su uvek otvorena, ko želi da radi, da nastavimo u tom pravcu. Vidite, u svojoj ovoj muci ima simbolike. Nama se za kratko vreme, za
nedelju, 2 dana na svet je došlo 10 dece, 5 blizanaca. Odnosno, 5 majki je na svet donelo blizance, što je fenomenalno. Što se nije desilo odavno. To se nije desilo odavno. Nešto ranije, duše, pre ovog vremena imamo i jedne trojke u Runjanima. Dakle, to su lepe stvari. Neka to bude nešto, neka to bude jedna poenta da je ovde pobedio život. I da nam život bude vodilja, ali u onom najplemenitijem i najlepšem smislu. I evo možda za kraj, bliži se vreme izbora, iako su neki očekivali da će to možda biti pomereno. Vraćate mandat građanima. Šta očekujete od izborne kampanje, mada će biti prilike da pričamo na ovu temu dosta šire, nadam se, u skorije vreme? Pa znate šta, građani su ti koji daju mandat i ja ću samo nastojati da ovo vreme iskoristim da još više radim. Nastojat ću da, koliko mi to mogućnost dozvole, razgovaram sa ljudima i da vidimo šta je to što bi još možda trebalo malo korigovati, promeniti. Na kraju, oni će, ako se ne varam 21. biti u prilici da odrede kome daju mandat. Za mene je to bila svetinja. Loznica je moj, nema tu nikakve patetike, životni projekat. Sve što znam, sve što sam umeo i sve što sam mogao, uradio sam ovde. To ostaje i dalje nešto što me vodi kroz život. Ja mogu da radim, mogu da se borim za Loznicu. Koliko i kako se borim, pa to su građani vidjeli sve ove godine. Na kraju to se vidi gde god se okrenete, ali uslov je samo da građani daju mandat. Prema tome ne bih nikad da se igram sa njihovim poverenjem. Oni će biti, dakle, ti koji odlučuju, a ja ću pokušati i da pokažem ne samo šta smo uradili, nego šta je to što smo započeli i zbog čega tražim mandat da to završimo. Šta je započeli smo i da možemo da završimo. A šta je to što tek treba da započnemo? Duboko sam uveren i istinski verujem da će to građani prepoznati i ovoga puta i da ćemo se i dalje, pre svega radom, družiti bar još 4 godine. Kakvu kampanju očekujete? Pa, ja bih voleo da su svi, bar iz ovih teških vremena koja u dobroj mjeri ostaju iza nas, nešto izvukli, nekakvu pouku, nekakav nauk. Međutim, ne može čovjek da pobegne od sebe. Znate. Tako da, mi smo to što jesmo i definitivno se razlikujemo. Neki ljudi će nastaviti i dalje da kroz život idu tako što će ih voditi neka mržnja, pa ponekad mržnja koja dobija neki patološki oblik. Dok neki drugi ljudi će, kao što je to i red, kad su izbori i u zemljama koje grade jedno demokratsko društvo, oni će pred građane ići sa svojim programom i sa svojim timom. Nema ništa logičnije i to je najmanje što bi svako trebao da ima na umu, da ne vređa te građane, njihovu inteligenciju, da tražeći njihovu podršku im predstavi svoj program i da predstavi tim sa kojim garantuje da će taj program moći da ostvari. Ja sam srećan što zaista o tome ne moram da pričam, ali ću naravno iz poštovanja prema biračima i tekako govoriti, jer najbolje govori ono što ostavimo iza sebe. U minulom periodu Loznica je definitivno promenila svoje lice. Loznica je na putu da zaista postane jedan od 10 najrazvijenijih gradova u ovoj zemlji. I to ne za nekih 15-20 godina. 5 do 7 godina je maksimalno. Loznica se i danas ne može prepoznati u odnosu na neko vreme od pre 15 ili više godina. Loznica u naredne 3 do 5 godina, kada budemo imali brzu saobraćajnicu ili, ajde da kažem, de facto autoput,
kada budemo imali brzu prugu do Valjeva, kada krene rudnik i fabrika rudnik jadarita i fabrika za proizvodnju litijumskih baterija, kada se u potpunosti uposle kapaciteti fabrička postrojenja kompanije kineske Mint Automotive i Addienta američkog, kada itekako se podigne još uvek i naši domaći privrednici koji zaslužuju svo poštovanje, jer već uveliko su prisutni sa svojim proizvodima i uslugama na vrlo probirljivom i zahtevnom evropskom tržištu. Tako da, kažem, možemo zaista sa mnogo više optimizma da gledamo u budućnost, ali to nas ne oslobađa jedne iskonske potrebe da radimo za tu budućnost. Spomenuli ste, evo, za sam kraj, spomenuli ste mnoge firme koje su počele da rade, velike firme, pa čak i rudnik. Mogu li građani da imaju poverenja u lokalnu vlast u smislu da će ona štititi njihove interese kada je u pitanju ekologije? Sigurno. Sigurno, nema dileme. Nema dileme, evo, ja ću vam to kroz nekoliko samo konkretnih činjenica i do sada. Mi smo imali jedno užasno veliko, teško i loše istorijsko nasleđe kad je u pitanju stanje u domenu životne sredine. Dakle, imali smo takozvani istorijski otpad. CS2, ugljen disulfid, imali smo opasne materije, imali smo crveni i beli lug, imali smo teške metale u Zajači, imali smo ovde u Faku, viskozi i tako dalje. Imamo još uvek latentna opasnost od Vuković tim, dakle one pilane koja radi u Gornjoj Koviljači, dakle iznad izvorišta i tako, dakle mi još je. Ali međutim, puno toga je urađeno. Puno toga je urađeno i odmah da se razumemo. To su državni sistemi i mi to nismo mogli da uradimo bez pomoći države. I urađeno je onda kada je država se ponašala odgovorno. Sve vreme sam ja i mnogi drugi pored mene i kukao i pisao i obraćao se, jer to su ogromna sredstva koja su potrebna da bi se to stanje regulisalo. Znači, tu smo možda nekih 80 i više posto već uspeli da neke stvari rešimo, ostaje još neki manji dio da se reši. Ono što je bilo do nas, mi smo još pre 10-12 godina izgradili novu gradsku toplanu, izvršili rekonstrukciju svih toplana. U ovom gradu se koristi ekološko gorivo, prirodni gas. I kada se pre nekoliko meseci cela Srbija gušila u smogu, u Loznici taj problem nije bio. Jer ovde su najveći zagađivači ostali faktički dimnjaci od porodičnih kuća i domaćinstava koji eventualno koriste ugalj ili neko drugo gorivo. Kad je u pitanju upravljanje komunalnim otpadom, mi ga već uveliko rešavamo preko sistema Ekotamnava. Kad je u pitanju upravljanje otpadnim vodama, mi smo u projektu ušli među 6 zajednica u Srbiji, gradova, prvi smo na toj listi, očekujemo da već tamo negde na jesen ili krajem jeseni krene izgradnja ovog postrojenja. Dakle, mi smo time kompletno zaokružili celu priču i rešili sve. Dakle, to nema. Šta ima još što mora mi da radimo? Postoje potreba da vodimo jednu konstantnu kampanju promene svesti, navika, dakle, oko zagađivanja okoline. To je nekontrolisano paljenje, nekad i vrlo štetnih materija, ili da li su to strništa, šume i slično. To je odlaganje otpada, to je odnos prema rekama, to je nekontrolisana eksploatacija šljunka i ostalo koje još uvek, nažalost, ni sama država ne može da uspostavi kontrolu. Verujem da je najugroženiji sliv Drine i Velike Morave i to je nešto što država mora da reši. Ja to očekujem. Dakle, ima još posla, jer mislim da i iz ovog stanja koji je obeležio virus COVID-19 i ova pandemija, itekako moramo da se zapitamo da li nam i priroda
ispostavlja račune zbog lošeg odnosa prema okruženju, prema životnoj sredini. Dakle, podržavam svim srcem sve aktiviste, sve one koji su okrenuti ka rešavanju i napređenju ovog pitanja i sam pokušavam da dajem veliki doprinos, ali mislim da zajedno i nevladin sektor i legalni, legitimni organi, ne samo grada i države, da moramo se oko toga okupiti i definitivno zasukati rukave i početi još brže da to rešavamo. Iako, rekoh, oko 80% te opasnosti koja je onako latentno visila iznad nas i ugrožavala život i zdravlje ljudi, pa i bezbednost, nismo uspeli da rešimo. Dakle, ostaje da nastavimo da radimo na tome. Meni ostaje samo da vam se zahvalim na odvojenom vremenu za portal Loznica Info i da izrazim nadu da ćemo imati priliku još jednom da razgovaramo s vama u toku kampanje koja kreće ovih dana, gde ćemo pružiti priliku i ostalima da kažu. U stvari, trudit ćemo se da svima postavimo iste pitanja i da jednostavno sve to ponudimo građanima da vide prave programe ko šta od stranaka nudi i nadam se da ćemo se i tom prilikom još jednom vidjeti. Hvala i vama. Poštovani gledalci, pratili ste prvu emisiju serijala Učitavanje na portalu Loznica Info. Ostanite uz naš kanal.